Ako se sretnemo opet, jedno me pogledaj bar, jer bili nekad najlepši par, najlepši par. Ako se sretnemo opet, jedno me pogledaj bar, jer bili nekad najlepši par, najlepši par. Ljudi moji dragi, sretna novogodišnjica, Den fan kluba, uz našu Darku! Ovako, pošto ne znam kome je čuo, ko nije kad sam dolazila, pošto hvala Bogu ima vas puno. Prvo ovako da nam čestitam godišnjicu kluba, ali prvenstveno vama da čestitam, jer da nije vas, ne bi bilo ni kluba. Možete vi slobodno u pozadini da nastavite sa tom divnom pesmom Dragane Mirković, nema ništa. Tako da, kao što sam već rekla, da nije vas, ne bi bilo ni mene, a kamoli fan kluba, i hvala vam na tome. Nadam se da ste se divno proveli sinoć i da ste uživali kao što sam ja sa vama uživala. Malo sam promukla, ali to je samo dokaz koliko sam dobro uživala sa vama i trudila se maksimalno da nam bude lepo. I ako nam je bilo lepo, želim da čujem koliki aplauz zaslužuje Dragana Mirković. Među okovima, nekak izvini, kad pored tebe sedi nekog izvini, da koji ja putuješ daleko, od tebe ograde, čitanje na zapad, jedna sudbina ponese, ovo je južna pruga, ni ljubav ni druga. I stane se, zbog tebe ograde, reč po reč. Sudbina to je, isto od gole krećemo, ne znamo gde ćemo, a lakše je tvoje. Gledalci, posle jedne burne noći jednog velikog mega koncerta u Lugner City-u, čast nam je po prvi put ugostiti Draganu Mirković u klubu Exio and Win. Dobro nam došli. Dobro večer, veliki pozdrav svima. Ovo je 7 godina kluba vaših obožavatelja. Da, Iznenadili su vas, šta se dešava ovde? Pa da, oni su došli i zbog koncerta koji se juče dogodio, zbog jednog lepog druženja, još jednog lepog druženja, i naravno zbog ovog obeležavanja fan kluba, jer uvek nekako se to dogodi negde u Srbiji, ja ne mogu da odem, i onda su oni odlučili da dođu ovde. Super. I onda je, naravno, tu sam za njih, tako da, evo, večera sam tu zbog mojih dragih članova kluba, ajde tako da se izrazim, i mi se vrlo često tako srećemo po raznim koncertima, ali je jako lepo što oni na ovaj način obeležavaju godišnjicu i godišnjice naših druženja i tako dalje. Dragana, puno energije si juče potrošila, puno snimanja. Odakle ti energije da danas skačeš sa njima ovde? Pa to je jedna čista ljubav, ono što se kaže, i ljubav prema muzici, i ljubav prema ljudima, i posebno naravno mojim fanovima. Kad su oni tu, meni ništa nije teško i oni jako dobro znaju. Mislim da je to još jedan od razloga zašto oni mene tako poštuju i vole, baš zato što znaju koliko ja dajem sebe njima. Ja nisam jedna od onih tipičnih zvezda koja smatra da je bogom dana i da tako, mislim, je dovoljno da postoji i to ne. Ja jako poštujem
poštujem ljude, ja jako poštujem ljubav njihovu prema meni, jako poštujem muziku i iz tog poštovanja i ljubavi ja u stvari crpim iz sebe i poslednji atom snage, ali da nam svima bude lepo. Tako da meni na kraju ispada da ništa nije teško i kad je teško, meni ništa nije. Dragane, veruj mi da se ta energija vidi i na televiziji, a i ovde u društvu. Još jedno kratko pitanje, da li možemo neki novi album očekivati? Pa ja ne znam, ne mogu nešto sad određeno da kažem da možemo da očekujemo ili da pripremam, ali kod mene, verujte, sad možemo da ovako mi pričamo, ja kažem, pa znate šta, ja trenutno ništa ne pripremam i bukvalno da se sutradan dogodi neki poziv, neka dobra pesma i ja od sutra krećem da pripremam. Tako da ja uopšte ne mogu da kažem da imam nekih planova, jer kod mene ne postoje planovi. Ja volim da se dogodi spontano, da se dogodi onako kako treba, da se pojavi prava pesma i onda ja krećem punim srcem i presrećna što u stvari nešto snimam. Tako da očekujem da se opet nešto tako dogodi. Odavno nismo imali nešto novo, tako da iskreno se nadam da će se pojaviti nešto. Želimo ti puno sreće i uspeha u tvom muzičkom životu, kao i privatnom. I drago nam je da si ovde sa nama. A ja bih vas još jednom zamolio jedan veliki pozdrav za Draganu Mirković! To je to, jedan veliki pozdrav od Dragane Mirković i vašeg pište iz kluba XU in Wien. Zatvorit ću oči, ne želim više da te vidim. Ipak neću moći, sama sebe ponovo se stidim. Ne pomažu vrata, psi čuvari ključe mi brave. Ti ćeš uvek naći puno moga srca moje glave. Pitaju me u mom kraju ko da ne znaju zašto mi se u sve više nikom ne daju. Pitaju me u mom kraju ko da ne znaju da se suze kao laze uvek vraćaju. Oko mene stežu obraz straha, boli i hladnoće. Ne pomažu vrata, psi čuvari ključe mi brave. Ti ćeš uvek naći puno moga srca moje glave. Pitaju me u mom kraju ko da ne znaju zašto mi